1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Znamo da pravimo. 1, 2. Ajmo da se pomolim. Blagoslovim Bogu naš, svakda sad i uvek i vekova vekova. Amin. Carju nebjasni utješitelju duše, istine, žele, desni, sve ispunjave. Sokoviše, blagi, zidni, podatni, priziv, seli se u njih očistinja sa svake skveni, spasi, blaže duše naše. Slava Otcu i Sinu, i Svetom Duhu, sada svakda uvek i vekova vekova mi, Gospode, pomine, Gosti, pomine, Gospode, pomine, Oče, blagoslovi. Molitva mi, Svjati, Otac naših, Gospode, sve Hriste, Bože, naš, pomine nas. Amin. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Braći i sestre, hvala što ste došli. Eto, dolazit ću vam, razmišljao sam o čemu da pričam. Naše knjige, najverovatnije, mnogi od vas su već pročitali. Ja ih toplo preporučujem, ove knjige koje je pisao Aleksandar Torik, o Flavijanu i ove druge, o crkovljenju i tako dalje, jer su pisane jednostavnim jezikom, da svako može da razume i da nešto nauči. Pa neću danas da predstavim jednu knjigu, nego ću da pričam o tablici množenja. O tablici množenja u duhovnom smislu. Mi stalno padamo na toj tablici množenja, na najosnovnijim stvarima, što kaže, padamo, dolazimo sad, već su mnogi došli u crkvu i tako dalje. Živimo u vremenu gde marketing satane je veoma jak. I prvo, on se sastoji iz toga da spreči ljude da dođu u crkvu. Kao što smo, što kaže, naše generacije koje su rasle u komunizmu, naslušale su se toga, ali i danas je ostalo mnogo iz toga vremena. Znači, one hrilatice, ne valja mnogo si do crkvu, to su sektaši, znači ko posti i tako da je ko se moli Bogu, ko ide često. Međutim, istina je sasvim drugačija, znači ko ne posti, sredu ili petak ili neki od postova, što kaže naši kanoni, kaže da se takav odluči od crkve, znači uopšte nije član crkve. Ko ne dolazi redovno, znači to je crkvena zapovest da se dolazi nedeljom u crkvu i prazniku po mogućstvu, znači opravdani su oni koji imaju takav posao da ne mogu, ali ko može, a ne dođe, kaže ako tri puta ne dođe u zastopce, da se i takav odluči u crkvu. Pa samo kad ta dva kriterija primjerena, jako mali broj onda može da se uračuna da je zaista crkven. Pa od onih drugih, da ti sad kaže, pre ne mogla se ide od komunista u crkvu, a sad ne može da se uđe od bivših komunista. A kad idemo u bioskop ili na plažu, uopšte nam ne smetaju bivši komunisti, ni u kafanu i tako da je samo u crkvu. Znači, Satana se trudi samo da spreči da čovjek dođe u kontakt sa Bogom i da dođe na put spasenja. I takvih ima još mnogo i mnogo, popovi su ovakvi, onakvi i tako dalje, ne idemo zbog popova, mi ćemo svoje da platimo svako svoje grehe, nego dolazimo u crkvu radi našeg spasenja, radi Gospoda. Prema tome sve to tako, znači mnogi ljudi tako dođu i kažu, eto ja imam Boga u srcu i ne moram da idem u crkvu. Čist satanizam, znači da imaš ti Boga u srcu ne bi izlazio iz crkve. Znači, to su te, da kažem, taj marketing je veoma jak i svuda prisutan, naročito tamo gde ljudi rade, tako da je većina ljudi niti posti, niti idu u crkvu, iako ne moramo čak ništa ja govorim, oni nas poznaju, prepoznaju nas po duhu, da smo takvi i odmah počinju napadi. Što kaže, zašto napad? Pa napad je najbolja odbrana. Oni svoj bezbožni put brane tako što napadaju one koji hoće sa Bogom. I onda kad je čovjek malo, što kaže, još rasejan, kad mu je slaba molitva, on počne da se koleba. E to je to, kad smo došli u crkvu, e onda idu
drugi napadi, da se uhvatimo za pogrešne stvari, da budemo fini fariseji, kao što su i fariseji nekad bili, koji su trebali da vode narod, koji su znali sve što treba se dogoditi, a najviše su napadali Gospoda i pokušavali da ga dovedu do toga da bude osuđen i ubijen. Znači, zato je Gospod govorio, čuvajte se kvasca farisejskoga. A to je da jedno mislimo, drugo govorimo, treće radimo. Međutim, i pored ovog upozorenja Gospodnjeg, ceo svet današnji živi u tom duhu. I to se smatra normalnim, i to se smatra u komunikacijama normalnim vidom ponašanja. Ako neko govori iskreno istinu, odmah ga proglase za ludaka. A Gospod kaže, ako hoćemo da se molimo, moramo u duhu i istini, znači da živimo u istini i da živimo onako kako nas uči Sveto evanđelje. Znači, sve to je nekako na glavi čoveka, neka dođe, on se zbuni, uđemo u crkvu, dobijemo početnu blagodat, sve krene lepo, izgleda sve mnogo dobro. I neki pomisli da će se rešiti sad svi problemi. Pa nije to tako. I nas Gospod prizvao da nam reši sve probleme i da živimo, ovo što kaže, do kraja samo bez ikakvih iskušenja. Mi bi se pogorbili. Znači, kad bi cela taka putanja bila uzlazna, bez iskušenja, svako bi se pogorbio i opet bi završio tamo gde ne treba. Znači, mora da bude malo uspona, malo padova. Jer bez iskušenja nema spasenja. Evo je na knjizi Sveti Tihon Zadanski baš o tome lepo kaže. Zbog toga, pored ostalog, Gospod popušta na nas napasti da bismo spoznali sami sebe. Nemojte da pričate tom formu. Niste došli na pijacu, ovo je crkva. Znači, ovo je nastavak službe. Eto, to su naše tablice množenja. Ne znam da isključimo telefon u crkvi ili kad je evanđelje, kad je propoved, nema šeti kroz crkvu, nema paljenja sveća, nema nikakve priče. Znači, zato što ometat ćete nekog ko sluša, a vi upalite telefone i tako dalje. Kaže, zbog toga, pored ostalog, Gospod popušta na nas napasti, da bismo spoznali sami sebe, svoje siromaštvo, ubogost i svoju grehovnost, duševnu i tako se smirili. Nadošla nevolja je poput leka koji izaziva mučninu. Uzevši taj lek, čovjek izbacuje sebe sve što je štetno i tako vidi i spoznaje od čega boluje. Tako se i pri nadošloj nevolji izbacuju zle pomisli, koje se poput štetnih materija kriju u srcu i povređuje dušu, te čovjek na taj način spoznaje da duhom boluje. Na taj način on se uverava da mu valja sa smirenjem, sa molbom pribeći ka Hristu, koji je lekar duša ljudskih. Teško je našoj ploti, hrišćani, svoje se zle čudi odreći. Međutim, to vera hrišćanska traži od nas. Da bismo se očistili, potrebno je sledeće. Pod jedan, uvek da imamo pred očima svojim i neporočni život Hristov i u to svojim duhovnim očima da gledamo. Zato je potrebno čitati ili slušati Sveto evanđelje u kojem je život Hristov opisan. Ovo ne isključuje žitje svetitelja Božijih koji su tako, imajući pred sobom njegov božanski lik, njemu podražavali. Pod dva, svom snagom i silom svom sebe terati na borbu sa strastima koje se rađaju u srcu. Čim se u srcu one pojave, odmah ih odsecati, a ono što je njima suprotno u srce primati. Naprimer, protiv gordosti, smirenje, protiv gneva, zlobe, osvete, mržnje, zavisti, nečistote, trpljenje, krotost, ljubav, dobronamernost, čistotu života Hristovog primati, te tako strasti koje se rađaju smirivati i krotiti. Lako je to govoriti, ali nije lako činiti, o hrišćanine, jer zlo nam je u prirodi, te protiv strasti se boriti i pobeđivati ih nije ništa drugo do boriti se protiv sebe samog i sebe samog pobeđivati.
Teška je to bitka i pobeda, ali je pobeda velika. Budući da je naš trud bez pomoći Bože nedovoljan, jer srce naše veoma iskvareno, Hrista treba u pomoć prizivati kako bi nam On pomagao i umjesto naše zle naravi svoju blagost Duhom Svetim usadio srca naša. Zbog toga je On došao na zemlju da bi zlobu, taj vojn koji se u duše naše uselio, odagnao i mi je mirisom svojih božanskih načala ispunio. Neka naš trud, naša vera i molitva budu usrdni. Videći to, On će pokazati milost i podarit će nam blagodat Duha Svetoga, koja će nam pomagati u svemu što se tiče spasenja našeg. Eto tako, to je tablica množenja. To je to što mi treba da radimo i da se podsjećamo, kako kaže apostol Pavle, da nam ne dosadi dobro činiti. E mi neka kažemo jedno, pa dva puta, pa tri puta, pa pet puta, ne vredi, mora 20 ili 100 puta i stalno. Jer uvijek će doći neko novo koje nije čuo i kome treba objasniti. Znači, mi živimo u takvom svetu koji je pun zla. Znači, oko nas ne možemo mi sad da činimo dela kao što su čini Sveti Sava i Sveti Antonije Veliki. Jer kad je Sveti Antonije izlazio iz svoje pećine, on je udisao Duha Svetoga. A mi sad kad izađemo, udahnemo mobilnu telefoniju, pa internet, pa televiziju, pa svašta, pa razne misli, zle misli naših sugrađana itd. itd. Znači, živimo u jednom sasvim drugačijem vremenu i zato sad moramo i mi da menjamo taktiku. Znači, ne menja se dogma. Znači, u pravoslavlju je sve definisano. Još u ranim vekovima, do poslednjeg sabora, što kaže Svetih Otaca, sve je izdefinisano. Mi sad možemo samo da malo pojasnimo i tako nešto što nije jasno, ali ne možemo da izmišljamo neku toplu vodu. To je opasno. Ali šta? Znači, današnji čovjek, kad se pričesti, kažem, u njemu ta svetlost Hristova traje samo 2 do 3 nedelje. Znači, zašto? Zato što smo izbombardovani, mi se hranimo informacijama svaki dan. Pa ostajemo na telefonima do 2-3 ujutru, pa gledamo tamo šta je ovo. Čak i kad gledamo nešto o Bogu i o crkvi, opet se mi stalno punimo nekim informacijama. A punimo se i lošim informacijama. Dovoljno samo pogledamo dnevnik u 7:30, pa prvih 8 vesti su sve užasne. Znači, užasne. Kako je to otac Mihajlo objasnio jednom na predavanju. Prosto da nas uvere kao da zlo pobeđuje, da čovjek dobije takav utisak. A onda dobre vesti se puste kad niko ne gleda i tako da. Znači, mi smo stalno napunuti. Zato sad ne možemo da primenimo ono što su primenivali naše bake i naše prababe i tako da. Znači, naše bake su se pričešćivale 2 puta ili 4 puta godišnje, 4 posta i tako da. Ali živele su blagočestivo u jednom drugom vremenu i onda je to i moglo da ih drži. Međutim, imamo svetitelje koji su još u 16. veku rekli da ne treba prođe 40 dana da se čovjek ne pričesti. Znači, to je iz 16. veka i to je bilo prihvaćeno do, što kaže, 70. 80. godina, da je to nešto što treba poštovati, da ne prođe 40 dana, da se čovjek ne pričesti. Međutim, i sad je i to malo. Znači, malo je zato što smo mi slabi, što kaže, naša priroda je takva. Mi bez Hrista ne možemo da pobedimo ni sebe, ni oko sebe. I zato je potrebno češće pričešćivanje. Ali da bi se češće pričešćivali, moramo tako i da živimo. Znači, blažen Božić patrijarh Pavle objasnio lepo u knjizi Neka pitanja naše vere, da je dobro što češće, ali ne bez pripreme, ne bez rasuđivanja i ne bez blagoslova. Znači, nemojte pročitati u novinama nešto, pa da odlučite da se pričešćujete svaki dan. Neće biti dobro. Znači, dobro je da se svako ogleda
onda u svome svešteniku ili duhovniku i onda će on pratiti dušu i vidjeti kolika je učestalost potrebna. Znači, Adrian Pavle, znači, počeš je neke svoje decu pričešćivo 4 puta nedeljno u toku časta posta, znači sreda, petak, subota i nedelje, a neke 1 put nedeljno, a neke 1 put u mesec dan. Znači, moramo imati rasuđivanje, znači one koje je spreman, kako kaže sam, znači Pavle, on je uvijek spreman, onaj koji nije spreman nikad, nije ni na praznike i tako dalje. Znači, da bi Bog da primio Gospoda, treba da živimo tako da možemo da ga primamo. A šta to znači? Živjeti u čistoti, živjeti bez osuđivanja, znači, živjeti pod zakonom Božjim. Ako živimo nevenčano, znači, onda smo konstantno u grehu i nema pokajanja tu. Konstantno mi dođemo, pričastimo se i opet ćemo živjeti u grehu. Neće tu Gospod da sedi u takvoj duši, da će uđe i da izađe. I još će biti, što kaže, bit će batine, zato što je to, da kažemo, pričašćivanje bez prave pripreme. Drugo, mladi danas žive, što kaže, idu na fakultete, nam je stalo oko te ekonomije, da se uvek nam je ekonomija na prvom mestu, i onda Boga stavljamo da ne znam koje mesto. Čekao je ekonomija na prvom mestu, zato smo i postali takvi kakvi smo, mlaki, nikakvi. I vražno je da dete završi fakultet, pa neka živi 7-8 godina u grehu, u bludu i tako dalje. Mnogi mladi, znači, na taj način započne život sa bludom, a onda, ne daj Bože, dođi do abortusa i da ne čeka, ako dođe do trudnoće, dete nije završeno fakultet, da ubijemo 2-3, pa ćemo postati živjeti vrlo lepo i u miru. Pa neće biti tako. Jedan abortus može da ispašta 7 generacija. Stanac Kleopa je dao 50 godina, znači 50 godina kaznu da nema pričašće za jedan abortus. Da ubijemo jednu bebu, sad izvadimo iz utrobe, da je zakoljemo, dobili bi 24 godine zatvora. Ne može to da se opere sa 1 ili 2 ponedeljka posta. Čovjek mora se kajati celog života da shvati što je učinio. Jer opuđena jajna ćelija, to je čovjek koji ima dušu i telo i ličnost. I sa takvim čovjekom niko nema pravo da eksperimentiše. Muslimani se boje da ubiju, da abortiraju, jer se boje da će Bog da im uzme jedno zdravo dete. A mi se ničeg ne bojimo. Od Drugog svjetskog rata na ovamo 36 miliona abortisa. A eto, pogledajte šta smo mi sami sebi uradili, a niko nam to nije učinio. A možda i više kad se računaju kontracepcije i tako dalje, znači ispirala kontracepcija, to nije sprečavanje, to je isto ubijanje. Znači, jajna ćelija oplođena kad dođe na spiralu, ona umre od glade. I ona ubija 5 na godinu, u proseku. Znači, ko ima spiralu 10 godina, to je 50 godina. E, vidite kakav smo mi teret sami sebi napravili i budućim generacijama. I zato smo narod koji se gasi, koga nema i tako dalje. A idemo u crkve, molimo se Bogu, pričešćujemo se. A da li se kajemo za sve to? Dovoljno, ne kajemo se. Jer da se kajemo, to bi se sad već promenilo. Rusi su se pokajali pred 20 godina, pa se sad sve promenilo. Ali išli su sveštenici u bolnice, pričali su sa sveštenicima, pa jedan sveštenik ubedi, što kaže, jednog lekara da prekine da čini abortuse, a jedan lekar u svom radnom veku ubije i po 100.000 bebe. Znači, ubedimo 10 lekara, mi smo spasili 1.000.000 duša. A mi to ne radimo. Svake godine se, znači, izumre u Srbiji jedan grad kao Subotica, 30.000 ljudi.
a svake godine se iseli dva grada kao Subotica, znači 60.000 ljudi, znači svake godine 100.000 ljudi manje u ovoj zemlji. I nas je stalno sve manje. Znači, i neće nas ni biti ako tako nastavimo. Ako se mi ne promenimo i ako ne krenemo u nešto drugo. Ono što nam je od uvek nedostajalo, a to je sloga. Znači ono što je Sveti Sava rekao, samo sloga Srbina spašava toga jedinoga među nama nema. Ima ponegde, u nekim mrvicama, u nekim sredinama, pokaže se da to može, kako dalje. Međutim, što kažu, mi smo navikli, tri Srbina, četiri partije, i tako dalje, i tako dalje. Znači, na početku Patrija Pavle govorio, nije loše da imamo različita mišljenja, jer ćemo pogledati problem sa više aspekata, ali ne moramo zato da se mrzimo. A mi čim počnemo da diskutujemo ko ne misli kao mi, odmah počnemo da vičemo. E ono što nama nedostaje i da bi sve te stvari nekako zaustavili, to je ta zajednička molitva. Časopis Svetosav je objavio jednu lepu molitvu za spas Srbije i srpskog naroda pre izvesnog vremena. I ja sam pratio to vreme, nekako padala kiša 6-7 dana za stopce i počelo da liči na ono što se desilo pre nekoliko godina, da će biti ponovo poplava. Međutim, taj dan kad je objavljena molitva, znači, taj dan je zasijalo sunce. Znači, desilo se verovatno da se nekoliko stotina naše braće i sestara pomolilo i onda nije došlo do katastrofe. Mi jedino što možemo da uradimo, to je to, da prijanemo svi zajedno na zajedničku molitvu. A da bi molitva bila prava molitva, znači, molitva je razgovor sa Gospodom. Ne može molitva da se smrdlja. Ne može molitva da se brzo, prebrzo govori. Znači, treba da čitamo polako, a onda će pratiti i naše srce te reči koje govorimo. A onda će i Gospod dobiti to molitvo. Zašto smo, što kaže, stalno padamo? Zato što smo rasijani, s jedne strane, zato što smo stalno zabrinuti, zato što smo uplašeni. Znači, kad tako prinosimo molitvu, ona ima jedan loš miris koji anđel neće onda da dovozdignu ka Gospodu. Znači, za molitvu moramo se pripremiti tako da se odvojimo od onoga u čemu smo bili, da se smirimo. Sveti Serafin Saravski je dao savet, ako nas uznemiravaju, što je loše pomisli, da ne možemo da se molimo, onda da stanemo i da kažemo: Gospode, sa greših delom i reču i mišlju, oprosti mi i očisti me da mogu da ti se molim. A tako i mi treba da se smirimo i da možda tražimo oproštaj od svih i da damo oproštaj svima pre nego što počnemo bilo koju molitvu. Zato su nam i date u molitvenicima one početne molitve, ono Sveti Bože, Sveti Krepi, Sveti Besmrti, pa u nas. Znači, nije to da nećemo se držati, da se držati, da pretrčimo mi to kad naučimo na pamet i da ne znamo ni šta smo pročitali. To su molitve da uđemo u molitvu, da se očistimo od svega. Znači, tu moramo da budemo pažljivi. Isto tako, sukobi su svuda, u porodicama, na poslu, u crkvi, u manastirima, svuda neki sukobi, svuda neka sujeta, svuda nešto nadvladava. I onda postajemo nervozni i tako dalje, puni osude. Kad smo puni osude, naša molitva nigde ne ide. Ima smrad osude. Kako da se toga oslobodimo? Pa treba jednostavno, kao što je piše u molitvniku, da na kraju dana, kad pročitamo sve molitve, kad treba prekrstimo krevet, mi treba da promislimo o tom danu. I ja predlažem jednu ovakvu molitvu, znači koja može biti od pomoći. Da kažemo: Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi i bilo kome. I oprosti svima koji su prema meni bilo kako se grešili.
I kad tome izgovorimo da se setimo, zaista, ako smo, da smo mi negde izazvali nešto što ne valja i da li nas neko, da kažemo, uvredio ili rekao nešto grubo, ako je nas neko uvredio, da oprostimo sveg srca, ako smo mi nekoga, onda da tražimo oproštenje, ako to je naš bližnji, naš suprug ili suprug ili dete, onda odmah, još pre spavanja, da se, kako kaže Sveto pismo, da se umilimo na posteljima. Samo to kad smo, kad bi upotrebljavali to uputstvo, što kaže, bilo bi mnogo manje i sukoba i razvoda i loših događanja u prilike. Jer kako kaže Gospod, svakom je dano dosta zla svoga. Onda smo se mi oslobodili toga zla iz toga dana. Znači, iskreno opraštajući i iskreno tražeći opraštaj. Onda ćemo te noći spavati mirno i odmorit ćemo se. A protivno, ako mi zaspimo sa lošim mislima, pa što je ovaj meni rekao ovo, pa što sam ja ovo, pa što nisam ono, mi onda se razboljevamo, braći i sestre. Bolest je plata grehu. Znači, od neoproštenih uvreda nastaju tumori. Od pretranih briga za decom nastaju tumori. Znači, šta je briga? Briga je molitva za ono što nećemo. Zašto? Zašto pokazuje naše neverje. Kad se brinemo, mi znači primamo samo ono što Satana sugeriše, a on sugeriše uvek nešto loše. I da će loše biti, i da nas vraća u prošlost, pa da razmišljamo što nismo uradili ovo ili ono. Prošlost je prošla, tamo nemamo šta da promenimo. Ako smo se pokajali, ako smo se ispovedili, znači ako se stalno vraćamo na to, tu nam đavo pije krv. I mi nismo tu gde treba da budemo, nismo u sadašnjosti. Ako nam sugeriše da će stalno nešto loše biti, on ne zna uopšte šta će biti. Nije mu dato, nije proveren. Nego to njegovo oružje laž, strah i briga. Otac laži. Čovjek je ubica. Znači, njegov trud je uvek da pokvari svako dobro delo. Znači, da razdvoji svakog čoveka, da svaki čovjek bude sam i očajan. To je njegova politika. I on se stalno trudi na to. Znači, ako mi prihvatamo takve misli, još potreba našu maštu i tako dalje, mi potpadamo pod vlast. Tako se upadaju u depresije i sve takve stvari. Znači, moramo da se naučimo da se borimo, da stražimo da mislimo i da se borimo. To su tražni patrioti, to znači. Znači, ako primetimo da su naše misli otišle u lošem pravcu, ako smo stalo u nekim lošim mislima, brigama, onda da se prekrstimo ime Oca, Sina i Svetoga Duha i, da kažemo, ne prihvatam. Ili ako neka baš loša ili hulna pomisla, možda kažemo tri puta, Gospodi se Hriste, Gospodi se Hriste, Gospodi se Hriste. I pobeći će, znači sve što od Satane pobegne od imena Hristova. I malo se molimo posle toga, makar se Gospode pomiluje, ili sa presvetom obrezi spasi me. Šta god nam prvo padne, znači upotrebujemo tu molitvu i otrebujemo te vaše misle. Znači, moramo da se učimo da se borimo protiv toga. I drugo, moramo da se učimo da se radujemo. Prvi hrišćani su bili tako puni radosti da su svi želeli da postanu pravoslavni hrišćani. A oni su se pričećivali svaki dan, na svakoj liturgiji. Znači, bili su jednog duha, i stalno su bili u blagodati. Dok su tamo gde je blagodat, tamo nema tuge, tamo nema straha, tamo nema depresije. Dolaze mi ljudi i samo se žale. Ja ovako, onako je grozno, je strano. Kad si se pričestio? Pa ne sjećam se. Pa dobro da si živ. Dobro da ste živi. Poslednje je pričestio više od nekoliko meseci. Šta možemo da očekujemo? Znači, mi snage nemamo da se borimo sa zlom. Znači, ali kad se mi pričestimo, ako živimo kako treba, ako se pričestimo kako treba,
onda demoni vide svetlost jaču od sunca, kad se priča s tim. I ne smiju ni da gledaju nas, a kamo li da nam priču i da nas, da nam sugeriš ovo ili ono. A kad se ne pričešćemo, mi postajemo tama, isto kao i oni. I onda smo tamo, privlači tamo, i onda dođu i kažu, ajmo tamo, ajmo vamo, i mi se nađemo na pogrešnom mestu u pogrešnom vremenu. Zato je dato sve, sve nam je dato, cela tablica množenja je data, sve nam piše u molitvaniku, znači, ujutru, prema što izađem iz kuće, pomoliti se Bogu. Šta se onda dešava? Pa celo nebo ide sa nama, gde god smo krenuli. Ako smo krenuli bez molitve, krenuli smo kao muve bez glave, odmah na prvoj krivini bit će fama, ima da platiš kaznu, vidit ćeš otići negde da te ne treba i tako da je. Uveče da se pomolimo, da se zahvalimo Gospodu što nas je, što nam je dao još jedan dan. I imat ćemo zaštitu i preko noći. Znači, i onda da prekrstimo krevet, da mu kaže sa krstom na prsima, znači treba da prekrstimo svoj krevet. Iako su stambene zgrade, može i zid, gde je glava i zid, gde su noge, i zid levi i desni, i plafon i tako dalje. Ogradili smo se krsnim znakom, pa nas neće ništa dirati tokom noći, pa ćemo mirno spavati. To je naša odbrana, krst na prsni. To se dobija na krštenju. Ja ga ne nosim zbog ovoga, ovo je zbog onoga, uvek neki izgovor i šta nosim. Nosimo brajanicu. Brajanica je podsjećanje na molitvu. Zato je napravljen brajanica, da se podsjetimo na molitvu i da se molimo sa brajanicom. A to nije na prsti krst. On stoji ovde. I štiti nas. Znači, to je to što mi treba da radimo. I da se radimo. Jedino što čime mi možemo, Gospod, da vratimo, uzvratimo, to je radost. Jer Gospod promišlja o svakoj našoj pomisli. To je taj isti Gospod koji je rekao, ne brinite se šta ćete jesti i šta ćete piti. Pogledajte ptice nebeske, što kaže, niti seju, niti žanju, a Gospod ih hrani, a vi ste pretežni od mnogo ptica. I pogledajte, kaže, krinove poljske, kaže, ni Solomon u svojoj, što kaže, svom bogatstvu nije se obukao kao jedan od njih. A to je trava koja se u vatru baca posle. A mi se samo brinemo za to ekonomsko. I onda radosti nema, onda je stalna briga, da li će biti, da li neće biti, tako da. Jel vam nešto fali, jel ima neko gladan? Jer ima neko da nije obučen. Imamo sve, što kažem. Ali kad treba na molitvu, onda, jao, i ne mogu zbog ovoga, ne mogu zbog onoga, i tako dalje, i tako dalje. Znači, sad je vreme da se drži molitva, da se nikako ne odustaje, da se, jer čim malo odustanemo, onda đavo se sprema da nam oduzme sve. Znači, ono što smo naučili, da držimo, da ne odustajemo. Sveti otci govorili, znači, kad treba da se pomoliš uveče, odmah ti se spava, jezivo ti se spava. Neka železa je obučena na krevet, 50 minuta odspavaj, 50 minuta pustani ponovno, pa probaj da se maš. Pa vidjet ćete, pročitat ćete i molitvu i još jakatisti, još nešto, da biste snagli. Znači, to je samo taj udar. I kad treba se krene u crkvu ili negde na neko mesto, na svetu svetinu, onda stotinu đavola se pojave i stotinu razloga, samo da ne odemo. Ne baš treba otići. Nemojte sami da odlučujete, nisam se ja dovoljno spremio, nisam ne znam ovo, nisam ono, pa neću da se prečestim, pa ću sledeće nedelje. Sledeće nedelje ćete biti još nedostojniji, zato što ćete upasti u veći greh, jer niste dobili silu od Gospoda da se borite sa zlom. Pa kad izostaviš dve nedelje, onda ćeš, znači tendencija da se onda nikad ne pričastite. Ne, otidite kod sveštenika pa ispovedite, kažete, treba sam pročitam ovo, nisam ono, a Bog će svešteniku kazati da je to đavolski napad, da se ne pričastite, pa će vam dati blagoslov. Ili kako god,
ako ste se uledili, možda će vas malo i kazniti. Ali sve je to od Gospoda. Znači, ne treba sami tu da, ako se sami osudite i ne priđete, ne može niko da vam pomogne. Znači, ostaćete bez Gospoda. A što se ne pričešćujemo? Jer Gospod loš? Ima nešto loše? Mi postajemo srodnici sa Gospodom. Znači, preko krvi njegove. I postajemo međusobno srodnici. I kad, što smo bliži srodnici, to ćemo lakše i razumeti o čemu nam Gospod priča o Svetom Evanđelju. Naravno, ne možemo da živimo u grehu i da se pričešćujemo, tako da. Sveštenik ima silu i pravo i cara da ne pričesti, kao što je Sveti Ambrozio učinio. Cara je izbacio iz crkve. Car se pričešćuje u crkvi, isto kao sveštenici, znači kao vladika ulazi na carske dveri, zato se zovu, i pričešćuje se tako. Znači, Sveti Ambrozio je izobličio cara za greh koji je učinio i car se pokaja. Znači, sveštenik ima tu vlast. Neki kažu, ne možemo mi da dajemo epitimije i tako dalje. Kako ne možemo? Evo, sveštenik je cara izbacio i dao mu epitimije. I car se pokaja. Znači, imamo tu vlast. Ali isto tako moramo da budemo pažljivi. Ne možemo da radimo samoupravljanje. Jedan govori, samo je dobro u postu, jedan sa sedam dana, jedan sa pet, jedan sa ovako. I, što kaže, ja pričešćem tako, priđem u čovek koji se spremao, koji je blagočestiv, koji nije u gresima i tako dalje. Ako mi odbijamo takvog čoveka, kao sveštenici, bit ćemo suđeni kao ubica. To govori jedan svetitelj korinski, sad sam zaboravio ime, ima knjiga izašla o tome, o tagi svetom pričešćem. Znači, moramo da budemo pažljivi sa obe strane. Niti je dobro jedno da se ljudi sam pričešćuju, ima liturgija svaki dan i sad ja odlučim da ću ja svaki dan, a nije moja duša spremna za tako nešto. Onda će biti batina. Ali isto tako, ako se redko pričešćemo, bit će još više batina. Znači, ko će da vam nađe meru? Pa naći će tamo, znači, one ko vas poznaje, ko vašu dušu prati, to je vaš sveštenik, vaš duhovnik. Zato treba tu da se prepustimo. Eto, to su neke, što kažem, tačke, tablice, množenja o kojima sam danas treba malo da pričam. Malo smo kasnili, oprostite, imali smo posetu vladike kad smo krenuli na put, pa smo malo zakasnili da pođemo na vreme, ali evo, stigli smo. Ako neko ima neko pitanje, neko postavi. Da se stidite. Možete nešto lepo da nam ispričate o Svetom Serafimu Savskom? Da. Pa evo, moje prvo monaško ime je bilo Sava i nisam ni mislio da će neko da mi menja. Međutim, kad sam dobio shimu, onda ruski arhimandrit me postrikao za shimu i on mi dao ime Serafim. I do tada nisam skoro ništa znao o Svetom Serafimu, pa sam zahvalan, jer sam onda naučio o Svetom Serafimu. O Svetom Savi sam, što kaže, još kao nekršten pročitao njegovo žitije i onda sam i odlučio da se krstim i tako sam iz zahvalnosti uzeo Svetog Savu kao drugu slavu i dobio njegovo ime na monašnje. Sveti Serafim, jedan od najvećih staraca ruskih, ima veoma sličan tip kao Sveti Sava. Znači, kao što je Sveti Sava imao ispostnici, znači on je za svaki dan čitao psalter, a za nedelju dana je čitao celo sveto pismo. Vrlo slično i Sveti Serafim Savski. I nije se znao, niko nije znao broj metanija koje su oni činili Sveti Sava u ispostnici, a Sveti Serafim na kamenu, na slonu i tako dalje.
Neki smatraju da su radili po više od 2000 metanija u toku noći. I Sveti Serafim je voleo da bude u tišini, u samoći, više godina tako probao, a onda, posle takvog života, pred njegovim vratima je bilo po nekoliko hiljada ljudi, a neki su prelazili po 5-6 hiljada kilometara da dođu da ga pitaju samo jedno pitanje. Jedna od najljepših priča koja je ostavio Sveti Serafim Saroski, to je priča koju je zapisao njegov učenik Motovilov, koji se zove Otkrovenje, u kojoj Sveti Serafim govori o cilju hrišćanskog života. Motovilov je bio njegov učenik koga on iscelio od teške bolesti. I onda on je bio tako ljubopitao da zna šta je to puno blagoda Duha Svetog. I stalno je pitao i Sveti Serafim je pokušavao da mu objasni pa ovako, pa onako, pa rečima. Međutim, na kraju kad nije mogao da mu objasni rečima, on se tiho u srcu pomolio da mu Bog pokaže. I onda tako to mu to bilo onda objašnjava da je video Svetog Serafima u svetlosti takvoj da ne može se gleda, da bole oči kad se pogleda u tom pravcu. A Sveti Serafim kaže, pa ja tebe isto tako vidim sad. Pa kaže, šta se osjeća još? Pa što osjeća se, kaže, blaguhani miris, kaže, kakav ni najlepši parfem moje majke nije, kaže, ni približan takvom mirisu. Pa kako osjećanje unutrašnje ne može, kaže, to se ne može opisati i tako dalje. Znači, Sveti Serafim kroz tu priču objasnio da je cilj hrišćanskog života da se zadobije blagodat Duha Svetoga. I on objašnjava onu priču o ludim, mudrim devekama. Znači, Sveti Jovan Zlatost je govorio da ulje predstavlja milostinju, pošto se na grčkom i ulje i milost kaže eleos. I objašnjava da te devojke nisu imali milostivih dela, da su joj imale, one mudre, a da lude nisu imale. Međutim, Sveti Serafim to nekako još lepše objašnjava. On kaže, samo devičanstvo je veliko delo, znači pred Gospodom. I jedne i druge su bile device, znači devojke u Svetom pismu, znači one koje su devstveno živjene. Ali da su ove prve, što kaže lude, da su one radile sve da bi dobile pohvalu od čoveka, znači radili su za tu zemaljsku trgovinu. A mudre devojke su radile sve Hrista radi. Znači, šta god su činjene u životu, činjene su Hrista radi, zato su njihove svetiljke bile upaljene. Znači, kod njih je bila blagoda Duha Svetoga, a kod ovih nije bila. Zato i kaže Gospod kad objašnjava njegov drugi dolazak kao svadbu i tako dalje, onda pozvani su mnogi i tamo, kaže, zatekne čovjeka bez svadbenog ruha. Znači, šta je svadbena ruka? Pa to je ta blagoda Duha Svetoga. Ili to je to zapaljene ulje u svetiljkama mudri devojka. Gospod će nas poznati i sveti anđeli pri drugom dolasku po tome da li ćemo svetljati. Da li će u nama biti nešto od Gospoda, a to je to blagoda Duha Svetoga. Znači, ako sve radimo u životu, trange, frange, ja tebi, ti meni, znači ja ću tebi da radim uslugu, pa ti ćeš meni, to je zemaljska trgovina, nemamo ništa sa nebom. Ali ako ja dajem tebi na zajem novac kao Hristu i od tebe ne tražim ništa i ne očekujem ništa, onda ću dobiti platu sa nebom. Ako napravimo kafu za gosta kao za samoga Hrista, dobit ćemo i za tu kafu blagoda Duha Svetoga. Sve što radimo, Hrista radi, znači, dobit ćemo i tu blagodat, kao za molitvu, znači. Najlakše je sa molitvom zadobijati blagodat Duha Svetoga, ali onda mogu i dobra dela Hrista radi. Svete tajne, sveto tajne pričešće. Naš cilj je da u toku života sakupimo toliko da nas prepoznaju anđeli. Ako ne sakupimo, znači, bit ćemo bačeni u tamu, deška god zuba i plaću. E zato treba da se probudimo, braći i sestre, i da se sad
da kaže, ne lelujamo, da ne budemo kao trska koja povija vetar. Pa čas tamo, čas vamo. Kad smo s nezdobožstvom, idemo tamo, kad smo sa pobožnim, onda ovamo i tako dalje. Kad uđemo u crkvu, mi sve lepo, sviđa nam se, lepe se to reči, tako da kad izađemo napolje, mi se to zaboravimo i ponašamo se kao nezdobožci. Ako mi preziremo nekoga ako ne ide u crkvu, pa mi smo gori od nezdobožca. Ništa nismo naučili, prvi korak uopšte, tako da svako rasuđivanje bilo lako pređe u osuđivanje. A naš najomiljeniji sport, ogovaranje. Sednemo pa da pričamo o nekome ko nije tu i tako da. I čim izađe neko, odmah pričamo o njemu ovako i onako. A ne umam da kažemo u lice, slušaj brate, ovo tebi, ovo ti ne valja i tako dalje. Hajde da se zajedno pomolimo pa da se, što kaže, popravimo. Ne radimo to. Ne imamo farisejski duh je ušao u takođe u sve pore. Pa svude i u crkvi se sve to dešava. E pa da se probudimo malo, braći i sestre, da krenemo u tom pravcu. Da slušamo velike svetitelje kao što je bio Sveti Save, Sveti Serafim. I Sveta Angelina i Sveti Branković koje danas već slavimo. Sveti Serafim predvedo caru Nikolaju potpuno celu njegovu sudbinu. 1830. neke godine napisano je pismo koje je bilo predvedo caru 1903. godine kada su proglašene za svete mošti Svetog Serafima. I car je Nikolaj to pročitao i gorko je plakao. Ali nije odstupio od svoje Golgote. Isto kao i car Lazar. Ima divna crkva u Bošnjima posvećena caru Nikolaju i caru Lazaru i u njoj je velika, velika blagodat. Ko može da ode, neka ode se poklopi. Nešto da postavim pitanje. Htela sam da postavim pitanje, pošto stalno treba da budemo smireni. Kako da razlikujemo da budemo smireni, a da ne upadnemo u greh ravnodušnosti? Da. Da, smirenje je nešto drugo. Ovo što se dešava sa našim narodom, to je princip ispumpanog balona. Znači, narod je posle komunizma hteo nešto drugo, hteo slobodu i tako dalje, krenuo za Vukom Draškovićem, pa to nije uspelo. Onda se ispumpao, pa onda krenuo za ovim, pa za onim, pa to nije uspelo. I sad, sad je ispumpani balon i sad ne može niko da ga pokrene. Nije šta. Može samo Gospod. Znači, samo ako smo uz Gospoda, ako očistimo naše srca, onda nećemo upasti u tu vrstu otupelosti. Jedna je stvar da se srca okamene, recimo, grehom i onda je to srce više nije osjetljivo. Znači, više ne osjeća. Čini zlo i čini ga i čini i čini i čini. I ide u centralne oblasti pakla. Međutim, u svakom srcu je napisan zakon gospodnji. Znači, ako ne upadnemo u tu vrstu okamenjenja srca, onda ćemo osjećati. Međutim, to je druga stvar, to što smo postali mlaki i što smo svi malo okameni, nismo skroz okameni srca, ali smo malo okameni da bi bili, da ne bi bili previše osetljivi, da nas ne bi bolelo. I onda, opet što kaže, izgledamo kao da smo ravnodušni, kao da smo, što kaže, mnogi se stvari dešavaju oko nas i mi ne reagujemo. Da se treba da se probudimo i da reagujemo. Da učinimo svako šta može. Svako treba sebe da menjamo. Znači, ako svako bude sebe malo promenio i svoju blisku okolinu, onda ćemo se svi polako promeniti na bolje. Smirenje je nešto sasvim drugo. Smirenje je, kako kažu sveti oci, veće da mi na uvredu ne reagujemo, što kaže agresivno, nego da vas kad sam izmrtvi.
a to ne znači da glumimo nešto ili tako da, nego da postanemo takvima. Da zaista, ovaj, što kaže, se smirimo. Da shvatimo da svaki čovjek koji greši, on je u tom trenutku odsečen od Boga, on je bolesnik. I onda nema, onako mi osuđujemo bolesnika i mi smo krivi pred Gospodom. I to je nešto sasvim drugo. Znači, ako, evo, kad čovjek postigne to, kao Sveti Silovan, znači kad je podelio svima dva jaja, pa jedan radnik ostao dobio jedno jaje i on mu rekao, ti nisi čovjek nego pas. A Sveti Silovan kaže, molim te da me uvek tako zoveš. Onda on pa onda napravio tri metanije i pokaja se. Znači, nije to odglumio Sveti Silovan, nije to bila lažna nekakva. Nego on je takav. Znači, Sveti Otci, znači kao Sveti Jovan Zlatovost i Vasilije Veliki su pisali molitve pred pričešćem, pa kad ćete tu molitvu misle da je to najveći grešnik pisao. Oni su se kajali za jednu pomisao, za deo pomisli kao najveći grešnik. I čovjek što više, što kaže, što se više približava Bogu, to više shvata svoju nemoć i smata sebe grešnim od svih ostalih. I to se postiže opet nagledajući Duha Svetova. Ne može smiren čovjek da bude ravnodušan. Ta ravnodušnost nekakva to predstavlja ubijenu dušu, znači ili neko ko u depresiji. Pa jednostavno, kad je čovjek u depresiji, on, to je jedna vrsta lenosti. Da čovjek nema uopšte volje da se pokrene na bilo šta. I to je nešto sasvim, to je vlast zlih duhova. E to počinje tako kad slušamo loše misli, pa ih vrtimo, dok ih ne izvrtimo. I onda upadnemo u jednu energetsku rupu iz koje teško se izlazimo. Opet samo pomoću Gospoda. Najlakše se iz depresije izlazi pomoću svetih tajni, pre svega svete tajne pričešća i ispovesti. Znači, često ljudi se nikad nisu ispovedali kako treba. Znači, onda nosimo teret neki tamo od 6-7 godine i taj teret neprestano raste, a to onda ne može ni da se nosi, čovjek mora da padne. E, kad se iskreno ispovedi i kad shvati ili kad se pokaje, onda se skida taj teret. A iskreno se pokajati, znači ustati protiv greha i đavola, ne osuđivati čovjeka. To sveti oci naši uče i to mi treba da radimo. Evropa je prestala to da radi od pre mnogo godina. Pa sad niti ustaje niti protiv đavola, niti protiv greha. Pa sad đavo vlada, a greh je brlina. U takvu Evropu ići, to je samoubistvo. Ako hoćete da vam deca budu sve, da se izjašnjavaju u 18. godini, da li su dečko i devojčica, da li su budisti ili su satanisti, onda idite u Evropu i tako će vam biti. Ako hoćete da deca budu normalna, onda ne treba da ide niko u Evropu, pa ni mi kao zemlja. Znači ćemo imati krštenu decu od malena i tako ćemo imati. Strašno je važno da se dete krsti dok je malo i da se tu pričešćuje i da primi Hrista dok je čisto, onda će ga primiti za ceo život. Sve te izmišljotine da dete samo treba da odluči su baš velike izmišljotine. I namerno su urađene, to je satanistički projekat. Evo, mi sveštenici svi znamo kad donesu dete preko godinu dana se kršti, kako se to dete bori protiv krštenja. Da ne kažem sa 2-3 godine, znači koliko uče sa satane u tu decu. Sve ide na nekšten dete.
a vi čekate kuma iz Amerike, ne znam koga tamo, 2, 3, 5 godina i tako dalje. Znači, ded kad je 40 dana, mesec, dva, ono, jako lepo primi krštenje i tako da deca imaju, gledamo bebe koje znaju da se pričeste sa 2 meseca. Otvore usta, uzimaju česticu, s radošću, traže još. A ovo treba da vatamo po crkvi, a da ga ubacimo, da ne da se, tako dalje. Znači, a sad se dete tu da telefon, znači kad mama nema vremena, nažalost, onda da telefon. Nije mama kriva, krivi su oni što su napravili satanizam, da žena mora da radi, da se ne brine deci. Rešava se problem, neka muškarci imaju platu od 2.500 evra i ne treba žene da radi. A to je uvreda za inteligenciju da se ovde plate manje od 2.000 evra. Uvreda za inteligenciju, ovako bogate zemlje, koja ima sve, to je uvreda za inteligenciju. Ili malo da vam sad otpevamo nešto, jer ćete zasnuti. Evo, naša grupa Srpče slavi sada, koliko smo i od 2013. smo počeli, sad je 5. godina.